njih trojica će zaista održati jedno lepo predavanje, puno motivacije, govorit će o svojim iskustvima, o svojim strahovima, o izazovima, o svojim uspesima i ciljevima, sa svim onim sa čim se oni suočavaju na svojim trkama. Mislim da će ovo predavanje zaista biti vrlo inspirativno i korisno svim mladim ljudima koji se odluče da sutra dođu i da provedu jedno lepo i prijatno veče u Omladinskom klubu Skladište, a na ovaj način Fondacija za omladinsku kulturu i stvaralaštvo Danilo Kiš želi da da podršku svim mladim ljudima koji imaju određene ideje, a nemaju prostor gde da ih održe i gde da ih realizuju.